Dobro, treba malo da se podmaže samo. S ovom se spustiti. Neće da radi, nije podmazano. A da, treba se podmaže, to sad malo od stajanja. Hoćeš opet da dižem? Može. Sad malo dok se razmrda, nije korišćeno, jebi. Čekaj, digni je do gore skroz, koliko god može. Možda do kraja ide. Da, ona do kraja ide. Ako ide... Što li ide, nije podnosom. A da. A ne, napolje ovdje stoji. To je to. Spušta se isto tako na taj kotor unazad. Evo, sam se vraćaš ovaj. Aha, samo se prebaci taj osigurač. Osigurač i onda se vraća jedan zovec. Da. I kad se dolje skroz spusti do toga. materijala, onda s ovdje stegneš dolje dobro. Aha. S ovdje onda je ispesaš dobro. Da, onda preko zupčanika u suštini prenese snagu. Onda uđe se jaši i onda je steže dobro. Da, da.